Šta? Pa posao sam trku jebote, evo čuo sam jebote. Ne vidim ja to ništa. Na mobitelu šabane. Ja nemam mobitel. Opa evo nas. Zašto ja sam mil? Čekaj. Gdje moram uzeti oružje? Ne da, ako najveći level mora biti. Može. Oprosti, da ti smijem. Ajmo, gremo. Ti hauta, ti su za najgledaj aut. Kako je hauta, nisam ni bilo bog. Ja ću tebe ubiti, si retardiran. Ne sam uopće uzeti, evo te. Pa, pogledaj. Monster truck. Ne, ma, igra se s ovim. Čim za traktore? Aute, vozimo aute ili... A ja sam ispo! Ajmo aute uzeti. Kakav auto? A bilo koji. Aj uzeti ovaj dupsta 6x6. Ja to nemam. Moraš imati. Aj ima, evo. Karera imam 4x4 samo. Koji? Ne, imaš i dupsta 6x6. Mene izbacilo skroz iz online. E, to ti se i meni desilo. Ajmo ready to play. Aj onda čekaj, ovdje igramo pa onda... Ne, pa ne, sam bi uđite, vi ćete zemljati, mi ćemo završiti prvu i idemo drugu, ajde. Da. Pa je ovo jebote, di smo sad? Pa jebem ti. Ti su Marku skrivenom, ne gledaje mali dom, ponučak i lete. Pogledajte. Boh te, šta sam ovo uzeo, e. Pa ne te daje mali dom. Ne mogu da se napravati. Pa kad su... Počeo je utarku jebe da bude. Kako ide? Oooo! Oooo! Oga mira neće sviću. Voli! Kaka nije jebote razneslo. On se skoncentrirao. A, čuješ ga kako šuti je. Neću. Uuu jebote, ravnaj ga. What? Vidi ruke. Pirlj. Pa uđi opet, uđi na caki, ali tak nekog uđi na caki. Mario, promašiš malo. Kak da se vratim? Drži F. Aaaa! Ne, vjerilo sam nek da. Jebote le, šta je ovo? Stavio je mine. Pazi, ima još mina. Sve pet sam potrošio. Pa pazi. Počne na mine. Evo sad ti nisam hvatio. Leo, ne, tebe ne vidim. Koga? What the fuck, svak vozi. Ne, what the fuck, meni se pokazao. Meni isto pisao da Stakić flip kao voze. Da, kuj kurac. Rekvac, rekvac. Kako playlistu da složi? Saki pa ti da mi ideo što? Continue. A šta ne igramo neki deathmatch ili nešto? Pa mogu biti. 3-3 jebat. A nije zanimljivo. Kako nije zanimljivo? Ajde utrku jednom. Šta je ovo bilo? Jukice namuko napalio. Bravo, debile, bravo, koliko si glup, bravo. Šta treba i ovu zonu? E, ovo ću, smo turma. Jeboli ti, bote, motor bijelo majke, motor bijelo majke, jeboli, dragi bogi, motor, jel ti trkaš na motor jebote, ovo ga jebeš u glavu, idiote, butar. Zašto sam ja host? Zašto sam ja van, izađite i vi, i sad ću ja pripremiti ovu utrku, pa svi jebite svi. Kake rime, lele, bate. Isuse, daj, jala, brat. Ovo ime, pičku materno. O, ali lala, brat. Time of day. Znaš šta smo morali sad ovaj? Idemo igrati motore. Morali smo igrati motoklub. Motoklubivator, jebote. I to je ovaj, mora biti onaj predsjednik mog kluba. Čak i njegis. Knock. Haki. Knock, nego slavci. Kako bi rekli krizi, haki? Haki. Haki?
Ali Chucky Njegis, ne možeš to reći, evo Isus Krvavi. Chucky Norris! Ne, no, ne. Čekaj, čekaj, zovem. A, čujem mobitel od Cakija. Zovem ga. Nokia 3310. Nije, nemoj tako. Možda je čovjek otišao na kutu. Nije Hyundai 530 pravo. Ko još nije došao, ko još nije došao? Znači, Cakij samo fali. Nije fali Josip. Reci, ne reci dva put. Ajde, Chucky, joinaj se. Ali Chucky Njegis. Chucky Njegis. E, pa još neko fali, koliko nas je? Pa Chucky! Pa još neko je s nama igrao, jebate. Nije, a, Špoljar. Alo, Špoljar. Pa nije on tu. Stan Trajder. Sad ću njega zvat, jebate. Nemoj ga zvat, ima na stana. Ajde. Chucky! Evo ga. Chucky! Evo ga, Chucky. Ja sam čuli da sam rekao njemu WC. Nismo čuli, ajmo Chucky Njegis. Ja sam čuo da idem jest, jebo. Ajmo Chucky Njegis. Ajmo. Ajde, aoj. No, sora. Aoj, skr. Ajmo uzeti svi iste aute. Pa kako ću uzeti, kad ne mogu ni... Ajmo Zentornu uzeti svi. Ajmo te jebat u dupe. Ajde, može. Kaj je ovo jebote? Nisu to aute, sam malo. Ne seri, nego šta su? Aha, jesu, da. Koji auto si rekao? Nema Zentorna, ima, nema. Nema Zentorna. Uzmite... Ajmo Kurumu. Čekaj, Kuruma. A jebote, imaš koju, Armored ili obično? Armored. Ajde, brže, nema veze, ajde, brže. Kak se, baš na K? Kuruma se zove, ajde, brže još 8 sekundi. Kuruma. Jebote, ne znam šta sam uzeo. Nema veze, ajde, bitno. Sad to kad uze bolje auto. Ma nisam, uzeo sam nekakvu hrđu, bok te. Evo, ja se kladim na njuh, će da će pobijedit. Kako se to kladim? Evo jebote, ja sam krivo Kurumu uzeo. Pa gledaj šta sam ja sam nešto sam uzeo. Dobro ste uzeli svi. Pa ja. Ja sam samo krivo Kurumu. Ko jebote custom Kurumu uzeo? Daglić, jebem ti sunce. Pa nisam ja znao. Da šta to, pa nisam znao što ti se reći. Gdje su ovo? Ne jebe vas sunce, udario sam autobus. Kaže sam malo dijete na seći. Nećeš kurvo, nećeš. Jebem ti, Josipe, jebem ti. Nećeš. Čak je to se klipe kore na lepe. Pa Josip je uzem custom prvo. Ne se seri. E jebe vas usta, čvolje mi malo. Ne! Ne! Jebote, sam sebe skoro ništa. To je uču koša! Kak je ovo ključ, je ovo violinsko? A ne, fula sam, fuck! Jebi jo, jebi! Pušte kura! Toki, fuck! Si steo, pogodio sam šaht. Jo, pred sebe, puko, boj! Idemo gaz. Tata se palove bombe, jebe mi mjet. Ne pale se, dođu same. Samo pata se ne razvete. Lene, ti prvi. A? Ti prvi. Ne. Ko je prvi? Ja. Tak iz Negoslavce. Nije tako. Jesi kura, zajedni. Ko je prvi? Neko sa kasnim krumom isto. A Naglić jebamo se. Nije on. Dobro, a kako se pali taj boost? E. Jebem li ti Miro? Naga je prvi. Ne, da lopor se nisi. Platit, albu. Jo, jebate, to se već rekao milijun put. Jebem ti, boga. To. Nemoj, boga, usu se mlađi. Jokiću! A ne, Miro, jebim te usta! Ali koliko ja nemam te mine, jak to ne mogu baciti? Možeš, scrollaj. A kupio sam sve. Ja sam šesti, cak iz Njegoslava sam obišao, jebim, cak iz Njegoslava. Cak i Njegis. Cak i Njegis. Jokiću, jebam
jebem ti sunce. Ne, ne, Burže ima to auto, ovaj, za 4-4 buljice po snijegu. Pa ovo je katastrofa. Ajne, Denis. Aj, prekini se, djelaj buk, da ideš na buljice. A tamo ne udari im uče, jebem. Koliko si krugova mirovi stavio, dva? Dva. Pa ima je šansa da se popravimo, ovaj. Ovo ti nije potrebno što voziš. Kako bolo? Pa već si jedan prošao kuli. Još me kuz, ko drugi? Ja gledam, aha ja gledam Stakića, vidi 6x6, koji kurac. E, ne, Stači, mislim da se zadnji. Gde sam vidi ko je drvo, gde sam vidi ko je drvo, Miro, ti si pička, ne vidim. Ovo je promašio, Checkpoint. Da, ali opet, Stakić zadnji. A tamo sam ga mogao, ej jebim ti, dobro nije da budem. Ja sam zanimljivo ovo. Kako su ove bombe zakone. A nije fair, ima ono opasni bombe, niti da kuca ka nije. Wow, jebote, DJ. Gledamo Rudolfa. Space Shuttle uzeo. Gledamo Rudolfa. Idemo, GG. Ajde, like. Ajmo like. Sad će Stakić, gledaj sad, ajmo Stakiću like. Ej, znao sam govno jedno. Sad ćemo dalje. Ajmo ove, ajmo hot. O, ajmo nogometa jebote. Aj, jeboj. Ili idemo? Sad će biti klanje. Gdje šta ja u tako mravi bok, evo. Šta je sad ovo? Evo pojmo, vidjet ćemo. Evo ga. Rifama na telefonu, upisan sam babi. Ajmo. Vidjet ćemo šta je ovo sad. Miro, ne meći jedan krug. Mislim da to nema veze s krugovima. To je gol. E, minimalno 3 kao mogu. Ne se svi. Pa golovi igramo na... Ajde, best of 3. Jebem ti Mihaela, nemoj mi sad po ruke. Koliko te volim, to nisu istine, ne laži. Ja streamaš ti? Ne. Ali će ovo završiti u uopće kompilaciji. Da. Šta s ovim malim prdonjem rad? Usto misli klasik. Te, s kim sam ja u timu jebote? Niskim. Fak ne, ja mislim da nas ima po ti, da smo u timu kao. Čemu zato obišli ili svako koji ima? Ja sam uzo iz onaj bolji malo. A jebite, ja se dajem uzeti klasik. A nije, fak. Uzmi, ha, ajde. Nema custom, zato pitan. Ja nemam custom. Ja nemam pojma koji imam, bok te koji sam uzao. A, bilo koji, ajde igram na golove, tako da. Ajde, šibaj. Ugo, vada svako za sebe. Ajde, pretišći, pa da, svako za sebe. Ajde. Jeste, ne je u timo. Pa to je trka, jel? Pa trka, da. Uđe su golo, e, onda nije fit. Aj sam ja to uzao, svoj custom. Ja isto uzeo custom, ali nisam na buđe. Gle mojega, bok te. Isuse, pa je ovo izdanje, na mrš kurada. A da uzeš boost, opočeš to. Ali ovo je sporo po kurac. Pa da, gle, ovo je s custom, on što je. To je cakonju, je. What the fuck, futbol? Mršu, mršu. E, idemo nogometa igrat, ko jebe u trku? Igrati. Sam ti igra. Već Tokio što ide jebog. Pa kada ima ovog kustu. Plaći sad, me... Kom je ovo skoro gurnio da robim? Ja, slučajno. Ne, mamo, Lukići sam ja. Ja se okrenio, bo. Lukići bi ono skupaj. Okej, to nek ste ga okrenili, neće jedno. Ja sam ga. Ko ovo iza mene udara? Ko je crveni sa bijelim trakama? Pa ne mogu s ovime, čovječ, ovo nikak ne ide. Pa nije mi... Pa da. A vi Cakio! E, Caki, ne baš ti idu. Caki, gurni me, Caki, pogurni me. Ja sam šustao lopto, koga jebe, možda ću zabit gol. Jebeš futbola. Josipe, jer hoćete. Ajde, prvi što kurac. Josip ima custom. Ne. Imam ja custom, ali pa nije nabudio. Da,
Karbon jebote. Ja sam skoro izvrnio. Caki jebim ti. Okrenio sam se. Aj prebeži kurac. A be be be. Ja. Miran. Miran. Ne! Ej, ajde. Halo, ali ovo je sporo. Hvataj, caki, hvataj ovo za noge. Caki ću. Hvataj te ne zakljuš. Opa! Sad ću te kikat. Nemoj, what? Ovo je pa imam custom, a rekao sam ja imam custom. Jo! Jebni pleme. Ajmo. Aha, ne! Bye bye! Pa lupa mi klip ko babara na. Znaš kaj je fora, vi ste svi na ovu stranu otišli. Da. Ja jedini na ovu jedan. Ja jedini na crvenoj. Ja jedini na crvenoj stanji, ajmo Milanović. Stanji ja, stanji, bravo. Čekaj, jel ovo 3 laps? Isuse moj bože, 3 lapova ima je. Koji si ti kon? Pa ne, znaš kaj ti fora, ja sam tio smanjiti skroz na 1, ali ne da. Imaš minimalno 3, maksimalno 25. On budemo to parama igrali. Ma do kurva mama. Pa kuđo vas pedije za mnom u pičku mater. A jebote mi. Ko je šest? Juka. Ja. Imam najlošiji auto, bok te. Sam se ti smigom na arjene. Ko? Ja. Do se. Fuck, jeben ti krv. Ej, hoćeš ti mene zrmčičko. Ja ću te sad tići ubiti da ovo. Smrnika, smrnika, smrnika. Čekaj, sad da bombe uzim, samo malo. Gdje ovo ne ide? Pati što auto ti imaš za bom, pa ne moraš bom radio. A ne, nema oruđa. Pa šut! Bar uče nam trava kukosti, jak iš drugo. Isusa, pa neće gdje mi ide odpast. E, jebe, jebe! Treba ga usporiti. Stiže im ovaj konj. To je zato što imaš leć, jeba. Jebe, jebe. Evo nešto za kompilaciju. Ma kurac moj za komplikaciju, ja sam u komplikaciji pripravio. Aj mali, govno je mene otišao. Pa jedan. Veliki pozdrav. Ko? Skoro me otičeo. Ubog te! Dobri. Reci. Idemo nekim bržim autom. Sutra? Kad hoće. Pa priko ste idemo u školu. Opa. A sutra me kraj rekao ovdje. Pa ne idu na već. Josipe. Alpido se. Ti će tebi Alpido se. Alpido se Josipe. Ne čujem. Samo vi spavajte, ne urlam ja. Ne zanima mi. Kata ne spava do 3-4 ujutro, tako da nemoj me zajebavati. Ko je Kata? Dobro, ajde doviđenja. Dobro, šuti ću. Dobro, doviđenja. Ja da svak svom stvarom kažem, u meni slane tu dožine. Kako ti kažem pravo? Ovaj me majmun opet stiže. Ovo neće valjati sa te. Ja ne stigni, samo ne bi me udario košal, malo. Dobre, još nešto se razvoja, ali znam da je ovdje malo auta. Sad ću ja tebe. Dođi. Te puknem. A što nisu bije put se ne idu da umerali? Ugasit ću custom aute i idu ću. Tako. Aha, caki, ja, samo probaj. Ja vam ga šta radiš ti vozlovi? Ujo, jaši! Josipe, jebim.
ovo ispred mene? Ko je plavi jebote? Ko je drugi? Cak je drugi. Ko je prvi? Jebote, Cak je me stiže u pičku materinu. Nemoj, dobro. Takiću, koji broj piče, da koji si? Imaš jedno pravo povrađe koje te reći. Ko je treći? Ko je zadnji? Jaha. Kako je niko bolje od tebe sam rekao? Neću dobro! Pica sam dobila majka! Joj, moj klin, neko kure. Ej, jebute, zavljaj. Ja se okrenio, bo. E, ovaj Caki me jebeno stiže. Pa trke u GTA 5. Ili ja se uvijecu. Ja juk s ovim peljanskim mini možem sada. Zavljaj, da leti. Joj, umla sam ga, stivo, jebim! Ljubću, stižem te! Kaj si stakio zadnji? Ko je drugi? Ko je na crvenoj stazi trenutno? A pio sam četvrti, onda je me majka nešto zvala i... Ja i... Taki. Ja sam dosta iza vas onda. Ovo treći klub ne su uglavno. Da. Pazzo, no.